Ovo je jelo za sva godišnja doba, u kojem povrće prilagođavate sezoni, isto tako i salatu. A štrudla? Pa ona je tu preko cijele godine i za sve prilike. Ovo je opet jedan jako jednostavan recept, čiju pripremu započinjemo seckanjem jedne veće glavice crnog luka. Možete da iskoristite i 2 manje. Čim ga iseckamo, prebacujemo u jedan dublji plef. Ovdje su dimenzije 33 x 23 cm. Uključila sam vremenu da se zagreje na 200 stepeni, odstranit ću višak masnoće i sve ono što mi se na njima ne sviđa. Možete da koristite bilo koju vrstu mesa, koju god da volite. Sad, ovo jelo ja pripremam bez dodataka masnoće. Ja neću ovdje staviti ništa ulja, nikakvu masnoću, samo masnoću koju otpuste ovi bataci. Ukoliko pravite sa belim mesom, morate dodati malo ulja ili masti ili šta već da koristite. Svaki ovaj karabatak ovako zasečem i stavljam u pleh. Kada operemo batake, stavljamo ih preko luka. Preko ću posuti suvi začin. Ja to sad sve ovako radim, ali ovo vam je jedna puna mala kašičica. Malo bibera. Stavite začine koje volite. I sad, pošto neću uopšte dodavati masnoće, samo ću sipati vodu. Sipala sam otprilike 2 pune čaše vode, 400 ml i sad nosim ovako u rirnu. Kako ne bi dan gubila dok čekam piletinu da se pola ispeče, pripremit ću ja i nešto slatko. Ovaj deo možete i ne morate da radite. Uzela sam moju činiju koja ima 200 godina, nemojte da gledate što je oronula, ja je obožavam. Sipala sam 200 ml mleka, sipam još 200 i nosim na vatru da provri. Ovdje imam 250 g pravog maka. Kad kažem pravi, mislim na čist mak, nisu one mešavine. I sad ću tu dodati 5-6 kašika šećera. To možete da radite po ukusu. I pošto je čist mak, dodat ću 1 punu kašiku pekmeza od kajsija. Ovo je kupovni, neverovatno, ali sve smo pojeli. Ovo ću sad malo ovako da promešam i da sačekam tamo da mleko provri. Pazim ga jednim okom. Dok sam ja pripremala piletinu i mak, svekrva mi je samlela orahe. Ovdje ima 300 g oraha i dodat ću 6 kašika šećera. Iste možete po ukusu. Malo ovako promešam. Možete da dodate kašiku pekmeza i ne morate. Kako god da volite. Evo ga, i mleko je provrilo i sada ću sipati otprilike pola. 200 ml. Ovaj pravi mak upija mnogo više mleka nego kupovni. Tako da ako imate kupovni, vodite računa. Ovdje treba još malo. U kupovni sigurno nećete dodavati jer je on već mešavina raznih sastojaka. U ovaj pravi mak, da biste dobili na količini, možete da dodate i kašiku 2 griza, posebno ako je mak onako dosta jak. To bi bilo to, ostavljamo ga da se hladi. Ostatak mleka sipam u orahe. Njima isto treba manje mleka nego maku, zato što će oni sada da ispuste svoju masnoću. Pa i tu vodite računa kada dodajete mleko, da vam se ne učini da trebate da dodate još, da je sve dosta gusto, a na kraju kad masnoću ispuste orasi, ispostavi se da je retko. Ovdje sam stavila 250 ml, ovdje 150. Tako da, to je to. Ostavljamo i orahe da se hlade. Ono što sljedeće radim je da sipam u ovu moju istu šerpicu 200 ml mleka i nosim na vatru da se zagreje. U toplom mleku koje se zagrejalo za minut, pošto je već šerpica bila vruća, dodajem 1 kašičicu šećera, 20 g svežeg kvasca ili stavite 5-6 g suvog i dodat ću 1 kašičicu brašna,
jes da merim sve velikom kašikom, ali pola. Zatim ću ovako sve to dobro da izmiješam, da nema ovih gruzvica, pa ću da ostavim nekih 5 do 10 minuta dok ja pripremim brašno i ostale sastojke, pogledam u revnjeno meso, a možda sad da bi pogledam što imam na netu. Nadam se da neću ništa zaboraviti. To bi bilo to, ostavljam 10 minuta. Razmerila sam 500 grama mekog brašna, dodat ću malo soli, to ću sad ovako da promešam. Sipam 100 ml vode, 50 ml ulja i kvasac. Sad sve to mešam kašikom. Mešam čime stignem, ajde, šta sad. Najređe to radim rukom, jer baš ne volim kad mi se ovo testo lepi za ruke, baš sam onako gara. Evo ga. Ovo testo je skoro i umešano. Ovdje nema mnogo mudrovanja, Ovo je još 20 ml ulja. Umočite ruku, okrenete i sad izmesite. Mesite tako što okrećete celu ovu činiju, pa pokupite sve iz nje. Dok sve ovo završite, tamo u revni, oni karabataci peku se nekih 20 minuta. Neka bude 25. Da vam je trebalo malo više vremena, početnicima, na njih mislim, vi iskusne domaćice, već ste ovo sve uradili. Sad, bataci treba da se peku pola sata, vi ste umesili testo i opet imate nekih 5 do 10 minuta da se odmarate. Posle 30 minuta batake sam izvadila, tačnije izvadila sam ceo pleh, ali ću sad batahe da izvadim u drugu posudu, kako bi mogla da uradim ostatak i da mi oni ne smetaju. Luk ostavljamo unutra. I sad dodajemo povrće. Ovo je moj novi omiljeni miks povrća. Žuta šargarepa, obična paprika, brokoli, karfiol, sve što volim. Malo ću ovako da rasporedim svuda. Ogulila sam i jednu malu tikvicu koju ću da iseckam unutra. Povrće koje stavljate može da bude koje god da imate ili da volite. Pravila sam na razne načine, sada pravim sa ovim povrćem zato što je ovo nešto novo i nama se mnogo sviđa. Obično sam mešala onaj miks za rusku salatu sa carskim miksem, ali onda mi je bilo mnogo šargarepe, pa sam prešla na karfiol i brokoli. Kod nas se u kući to sve jede i svi vole, zato nama testo ne može ništa. A i ako brinete zbog testa koliko ga je, uglavnom mi to sve ne pojedemo. Sad, malo posolim, malo više. Onda dodajem pirinač. Ovo je jedna obična šulja za mleko. Ja to obično radim od prilike, ali evo sad ću da izmerim. Moglo bi se reći da je skoro i dosta. Evo ovako, još jednom malo posolim sve. Dodam malo bibera, unutra već ima malo suvog začina. Moramo da dodamo još malo soli, zato što će pirinač sve to da upije. Sipaću za početak 100 ml vode na ovo već što je bilo u plehu. Pa ću sve da izmešam i onda ću da procenim koliko vode je još potrebno. Mada ćemo mi ovo vaditi još jednom iz redne i onda može voda da se doda. Sad, dodat ću i ostatak vode. Ja sam dodala u početku onih 400 do 500 ml vode, pekla pola sata i sad dodala još 200. Od gore ću da vratim batake, ali ću sada da ih okrenem ovako. Stavila sam i poslednji. I sad opet nosim sve nazad u revnu. Posle pola sata taman imamo vremena da izvadimo testo na radnu površinu. Pa ga podelimo na 2 dela.
otprilike da budu jednaki. Jedan ovako napravimo u lopticu i ostavimo tu ispred sebe. Nemojte mnogo da ga mesite. Ovaj drugi deo testa možete odmah ovako rukom da malo raširite, pospete brašnom. Gde sam stavila oklagiju, okrenem da se ne lepi, pa nastavim da razvlačim oklagiju. Podignem ovako testo i odlepim. I sad stavljam ceo nadev. I uvijam sad polako, ovako od dole, ovo sa strane, sa jedne i sa druge i onda sve zajedno. Stavimo pleh, u njega smo stavili papir za pečenje, prebacimo štrudlu, ovako je rukom malo gurnemo na ovu stranu, a zatim stavim papir između dve štrudle da ih posle lakše odvojim. Odmah uzimam sledeći deo testa pa i njega razvlačim. Najčešće pitanje u vezi sa štrudlama je zašto mi puca? Nemam pojma. Postoje one male prhke štrudlice, one obično ne puknu, ali to nije ta štrudla, mada i ona je fantastična. I motanje. Opet pleh, opet prebacimo i taman ostavimo da stoji dok se nama ispeče piletina. A sad ćemo je i vaditi iz rerne. Izvadila sam piletinu odmah iz rerne čim sam završila štrudle i sada ću opet da je izvadim u onu posudu gde je i stajala. Ne morate da perete, ne morate ništa, istresete višak vode. Sad uzmem varjaču, pa sad ovo povrće promešam. Skoro je sve gotovo. Još je malo tvrda ova šargarepa. Da vidim, da. Samo još malo šargarepa. Sad, pošto je ovo konzistencija koju ja želim da dobijem na kraju, a moram da vratim u rernu da mi se bataci još malo zapeku, ja ću ovde sada da dolijem vode, ne mnogo. Dodatno još promešam da prođe svuda. I sada ću batake da vratim, ali opet naopako, da se oni zapeku. Ukoliko mislite da niste dodali dovoljno soli, možete da probate da vidite da li je dovoljno slano, pa da još dodatno dosolite ili dodate začine koje vi volite. To bi bilo to. Vraćam sad sve nazad u rernu. Štrudle neću držati u istoj prostoriji 30 minuta koliko je potrebno batacima da se zapeku, nego ću ih izneti na hladnije mesto jer neću previše da narastu. I evo ga, ručkić je gotov. Sad ću lepo da prebacim preko krpu i ostavim da se prohladi, a za to vreme nosim štrudle tamo da se ispeku. Štrudle pečemo na 180 stepeni, a za to vreme pripremamo salatu. Planirala sam da to bude zelena salata ili kubus, ali u prodavnici nisam našla ni jedno ni drugo, tako da ću da iskoristim ono što imam, 2 paradajza, 2 krastavca i 1 glavica crnog luka. Evo je, i štrudla je gotova. Naravno da je pukla, bože moj. Mora da pukne. Uzmete ovako malo ulja, premažete od gore. Vreme pečenja 35 do 40 minuta. Zavisi koliko pečeno volite. Pokrijete krpom, pa i nju ostavite da se hladi. Lepota ovog jela je u jednostavnosti i veoma lakoj pripremi, a na kraju dobijamo sočno parče mesa uz prilog i salatu. A štrudla, ona je tu da nam ulepša dan, mesec života. To je tako mekano, to je tako fino, pogledajte. Johoj, živote, a vidi maka, evo ispada napolje. Mak sa štrudlom, oprostite što vam pravim zazubice. Aj pa prijatno.